Majka nema, nemoj me samo jahati. Ne mi da vidim. Kad kažem ne. Četiri, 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 slušaj me. A što ja nemam to kod ti? Što? Pa ono da dodaš. Šta tebi piše? U usta mi to. No, ovo je dodatak. Pa ne piše mi ništa, nego kad dođem do kraja ima samo kao neke kockice sa tri tačke. Ne, kad uđeš direktno, kako ti izgleda? Više filter ili... Ne, kao zvezdica kao sam učin. Čičina je kao za koji ti ne vidiš. To vodi kao filter ili šta? Pa vrlo. Eti te... Kako? Gdje je s ovim zubima da nas tako slike? Prvi se sviđa muzika. Daj mi sami taj telefon, molim. Daj mi se mi za čas. Co?